Westcraft. Ja. Ajde na 3 do 1. 3, 2, sad. A ono je odmah krenuo mene. Kako ti je? Jedan nula za mene. Ja vas čekam samo i kad dođete. Ajde. Nisam, brate, vidim se cijelo. Nego se vi počneš kilati jedan drugo. Ja ga nisam vidio sam tebe. A znam. Ovo nisi kročio? I nešto debo. Alo bre, ne trošite mi... Ne trošite mi matom. Ajde, dođite vam. A brate, ovo nije fora, vidio sam tebe. I đubre jedno, đubre, gledaj samo me čeka, nisam... Da, kakav fora, ne... Dela, pa ćemo namjerno i ja ići na njega. Nisam ja, brate, on te ubio. Ne vidi. What the fuck? Evo se, da ne jeste dobro. Sad ti ja dođem. Znači, ali brate... A gledaj, znači, tačno čeka da mi izađemo. Sekira, vrati se sekiru. A jeste, ovo sam drveni. Sa račkom. Ko te šiće, ja sam ga sam začarao svojim rukama. A daj, brate! A kak... Je, Marko, idi na njega sad idi. Sad ću ja te ne zakaljem. A da, nek me skidao, nisam izašao, da skvati for. Ja ne pokušam ostati s tim. Ja ću skočim da lepo ko čovjek. Aj samo neko da ne kuđa moj teritorij. Ima da ga zapadne. Ako sebe ne zapadne, tako da. Gledaj! Ha? Tako da si igramo, a? Nema moda.
Pa da. Hoćete svakom dam po nešto. Ajde. Jel da je? Zato da se igramo! Metalni mač, ovo je kameni sisno. I ljudi, to bi bilo sve za ovaj epizodu, lajkujte se, šerite, subscribeujte, posjetite Sertub kanal i Warboys TV kanal, link će u opisu videa. I naravno, moj kanal obavezno morate da subscribeujte. I... Ćao!